Ala, si nagazi na taj gas, gde toliko žurimo, čoveče? U Požarevac, brate! Pa to što se zove Požarevac ne znači da tamo požar je, uspori malo. A i Patron nas čeka, neće da pobegne. Vidiš, čovek se zanima s ovim reglerima, pasučićima, mogli smo polako. Patalo, mi stigli! Samo da, evo, dolazim. E, aj taman da čujemo njegovog naslednika. Bravo, mali! Dobar je, mališ. Dobro, ovde je malo mano. A čije je ovo malo? Liči na Zahara. Ajte, molim vas, zar vam ovako lepo dete, slatko dete liči na onoga ružnog Zahara? Dobro, bata Pale, nije sve o lepoti lica, nešto je o lepoti duše. Da, kad bolje pogledam, ima nešto na Mikicu Kurtovića. Zar vam ovo dete liči na Mikicu Kurtovića, po onog debelog, onog... Jedino zna da svira onaj klarinet. Klaru. Klaru je, baš lepo mišljenje o kolegama ima. E, mene liči na Dragana Stojkovića Bosanca. Zar vam ona liči na Bosanku? Ma ne, kakav Dragan Bosanac. Na onog brku, kolegu onog, što svira harmoniku. Ma ne, dobro svira harmoniku, ali nije to njegov unuk. Jao, pa čija je onda bre? E, sad sam zbunjen kao Milka Canić kad treba kaže nešto posle dobro veče. Ajde mala, zapevaj nam nešto. Makedonska devojče, kitka šarena, pokradena dobrana, dar podarena. Baci kosku. Čija si unuka? Ja sam unuka Navice Nikolić Pata. Tvoja unuka! E, ne mogu da verujem, baš te da zaustim da liči na Selimovu Želčinski... Branimira Đokića.